prvo ćemo da razbijemo 3 jajeta. U jaja ćemo da dodamo i 1 kašičicu ekstrakta od vanilje. Dodajemo 1 kašiku sirćeta, 90 ml ulja, 180 ml mleka, 200 g šećera. Sve ćemo da promešamo. A prosejat ću 180 g brašna, dodat ću pola kašičice soli, 1 kesicu od 10 g praška za pecivo i 50 g kakaa. A zatim sve promešati. Evo, kad dobili smo divnu smesu, koju ćemo sipati u pleh veličine 24 cm koji smo obložili papirom za pečenje. I da ubacimo da se peče na 180 nekih 25 do 30 minuta. Nakon 30 minuta ostavit ćemo kolač da se u potpunosti ohladi. Dok se torta hladi, mi ćemo da pripremimo čokoladu koju ćemo dodati u fil, a iseckat ćemo 100 g čokolade za kuvanje. U jednu šerpicu ćemo da dodamo 100 g šećera, 1 prstohvat soli, 2,5 kašike gustina, gustin je kukuruzni skrob, zatim ćemo da dodamo 320 ml mleka. Promešat ćemo ovo ovako. U mleko dodati i čokoladu, odnosno 100 g čokolade koju smo prethodno naseckali. Promešat ćemo i staviti na ringlu da se otopi. Povremeno ćemo da promešamo kako bi se čokolada otopila. Da krene da vrije, smanjit ćemo temperaturu i kuvati uz konstantno mešanje nekoliko minuta dok se smesa u potpunosti ne stegne. Evo, pogledajte, već se lepo zgusnula krema. Stavit ćemo sa strane, a zatim dodati 25 g putera. To vam je onako jedna baš puna supena kašika, 1 do 1,5. I dok je vruć krem, ovo mešamo kako bi se puter otopio. Biskvit se ohladio i sada ću ga ovako samo prebaciti i iseći na pola. I na taj način ćemo da dobijemo 2 kore. Evo ga. Nakon što se krem prohladio, polovinu ćemo da stavimo, to je nalažemo ovdje. Stavit ćemo zatim i drugu polovinu. Premazati ostatkom fila. I na kraju ćemo da umutimo 240 ml mleka sa 120 g šlaga sa ukusom čokolade. Posuću čokoladnim mrvicama. Tortu stavljam sada u frižider da se stegne.